Hvala. Recite, Pajdo, znate li vi za onu Tinovu pjesmu, onu strašnu pjesmu? Svakidašnja jadikoka. Ne znam, gospodine, nije mi do pjesme, pa zato vi ne znate. A šta? Da vam nije povuka. Bože, sačuvajte. Nije, nego mi se žena porodila. Sjekli je, pa se to iskomplikovalo, evo. Ja danima ne znam, gospodine, gdje udara. Je, a prije poroda ste to znali, jel tako? Šta? Pa to, gdje udarate. Pa to svako zna, gospodine, jel da? Danice, znači kakav bilo, samo neke tvrde. Samo neke tvrde, ne to, ne to, sudo, daj joj ovo. Ne, sudo, ne daj ništa tvrdo. Vidiš da s 3 metra ne može pogoditi onolikog muža. Ne može... Alma, pa ona ne gađa svako ko ti. Pa ti mene u lidskog vitrinom pogodiš u glavu. Da, Danice, ne, da, da, šta? Danice, jel ti knap? Vidi, postoji da uču. Pa neka se ja baš... Da me bar pito, jok, nije meni pito. Pitao, Danice, pitao. Ne ispravljaj me, suader, ćeš ti dobta mu cepanju. Ma ko će mi to njega? Dobro, dobro, izvini. Vi ste Sarajlija, ili tako, pravi se? Ne. On pravi Sarajlija. Gospodine, on je čisti i došlo kao i ja. Zela, molim. Hvataj se Šanka. Ajde, nemoj da zovem ja šefa. Hvataj se Šanka, rekao sam. Hvataj se Šanka, nema odmah. Gospodine, ako niste Sarajlija, onda ste vi Bosanac, ili tako? I to ste pogriješili, gospodine. Ja sam Čeh, koji je postao Bosanac. Bravo, gospodine, čestitam. Hvala. Ja sam Vinko Jadrijević Uskok, Hrvat koji ne zna odakle je. Rođo, Gojo, život mi spašavaš. Spašavam ti život tako što sestričnom tvog prijatelja upisujem na fakultetu. A daj, Milane, pričaj ti to nekom drugom. Pa vjeruj mi. Dobro je to, vjerujem ti, ali vjeruj ti meni da ne smijem. Pa baba, pa treba da je vidite kosu. Kosu, to je kao da... Nebesko žito pada, a oči zelene, zelene, ona je muslimanka, znaš, one zelene kao Neretva ispod starog mosta, a obrve, obrve dva stara mosta, dva na jednom mjestu, a zvijezde. Zvijezde ispod mostova samo sjevaju, a usne kao tanjir meda, pa i to onog vrcanog bagremovog. Rastave se, da se sastave. Lice, lice bijelo kao bjelašnica u proljeće, sve zeleno i plavo, a lice bijelo. Se uši, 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 dva, dva lista. Dva lista mortadele. Maslačka, maslačka. A tijelo, tijelo kao 70-metarska skakaonica na Igmanu, pa još onako drhturi, drhturi, vrat, uspravan, uspravan, bijeli vrat, jo, ramena, jo, ramena, ramena, a ona u struku tanka, tanka, misliš, prelomit će se, a ona stoji kao klas uzgor. A što je vam? Što ste se nešto rastužili? Vi ste me, dragi moj kume, vratili na jednu moju ženu. Onda izvinite, ako sam vas povrijedio zbog pokojne supruge, nemojte se ljutiti. Ma ne, ljutica je moja supruga nije bila tako zgodna. Vi ste me vratili na jednu ženu, drugu ženu.
jedinu ženu u koju sam ja cijeli život bio zaljubio. Pričajte, gospodine Uskok. Najđa, ti si ovo nama sredio, je li tako? Veoma dušo. Molim. Mogu li te nešto pitati? Naravno. Ne moraš ništa pitati, gospođice, ja ću ti sam se objasniti. Vi dakle niste... Vi ste dakle... Jeste, ja Velmin sam Dajđa, dakle... Velmin Dajđa, Almin brat, Muberin sin... Suadov Šura. Onaj kabadahija što voli da se tuče, jel tako Suade? Ja, Boga mi, Drile, ne znam ni ko si ni šta si. Pa znaćeš, Suačiću moj, kad te ja propustim krošake, znaćeš. Tako vi, gospodine, dakle, izigravate predstavnike vlasti. Kako dakle vi, predstavnici vlasti, izigravate narod? Je li tako, gospođo? Je li gospođice? Ne, gospođo, molim vas. Joj, dajte mi nešto tvrdo da je smaknem, dajte mi! Nemoj, Dano, na organ života ti, nemoj. Pusti me, Petra, nemoj, na organ, nemoj. Upoznat sam je u ono vrijeme kad su svi putevi vodili na Jadran. Kad ste vi i Česi bili agresori po Dalmaciji. Česi agresor. Tako je. Jedva ste čekali da mi Česi dođemo na Jadran. Jedva. Dobro, to je, to ja priznajem. Nema šta. Ja sam najviše volija Čehinje. Puno više nego druge furešte turiste. I ja sam ih gledao. Ono, gledao bi ih, znaš. Pa šta ću ti reći? Sedam Čehinja zna bi ja gledat ono za jednu noć. Petjera, malo smanji ribu. Sedam. Ja sam najviše tri, sad sedam. Ne vjerujem da je moglo biti sedam. Malo je meni to koji put i ovako dojadit. Jedan pokube tako žmiri, ja idem po plaži. A subota je ono vruće vanka, tako je vruće da bi čovjek svoja jaja moga ispeć doli po kamenju. I ide ja žbiri da me Čehinje ne vidu. Jer ako me vidu da ih gleda, evo ti njih izaće iz mora i leć doli na plažu. A doli u plažu ima morskih ježeva. Tako je. Sad mi samo jednu stvar reci. Kako si mogao vidjeti ježeve ako si žmirio? A? Kume, pa ima ja i druge oči, unutarnje. Unutarnje! Ajde, kume, dobro, unutarnje, nastavi, ajde. Kad čuje ja kume, neko mi viče, Čorno, otvori oči, gaziš mi po šugamanima. Peškirima. Je, po peškirima. I? Ja otvorim oči, kume, kad ono vidim vilu. Bila. I ti je odmah povališ. Aj, kove, mani, ti ću ja povalit, bilo. Svi da ja ti pričam ili da ja stanem, šta hoćeš? Ajde, nastavi. Povalim. Kad diže mene od zemlje, metar po metar gori i nju isto, i skupa nas odvede, gori do neba kume. Ja sam čuo za leteće ćilime. Ali za leteći šugaman nisam čuo. Pa čekaj, kome, hoćeš ti da ti ja pričam ili da ti ne pričam? Hajde, nastavi. Kosa, kaži to. Oči ka dva mora, a obrve ka dva stara mosta kume. Zapravo ka dva mlada mosta, jer ova dva stara mosta su kod vaše... Samo reci babe i onda prekidamo svaki razgovor. A neću. Nego di sam ja ono stam, onite. Kod obrva. A obrve kao polumjesec i zvijezde. To znači da je ova tvoja muslimanka. Je. I Sarajka. Pa ja Boga molim da je opet vidim kuda. Pa dobro, Uskok, jeste mi došli da tražite sina ovdje ili nju? Pa ja 40 godin tražim samo nju. 40 godin? Je. Yeah. Ja jesam ostario, ali to ne znači da sam pošandrco. Ma sve isto kaštaj kod tebe, samo što moja nije bila baba. Koja baba? Baba. Kakva baba? Sad si stvarno pretjerao. Dobre, kume, ajde, neću više to spominja baba. Ako ti to spomene, neka mi jezik pukne.
Dobro. Pol godine je mlađa od njega. Pa šta je drugo nego baba? O, gospođo, pa šta vam je? Dajte mi da ubijem Rospiju, da riješim pitanje stana do kraja života. Frile, bova, ne daj me. Kojeg ti Rileta zoveš, majke? Onog finog što ima firmu ili onog kabadake? Onog Rileta od malo čas zaštitnika. Ti ćeš meni. E taj ti, gospođice, nabro čim se pojavi ovaj Rile. Nema ga na mapu. Vidi ti. Jel me to stvarno meni nećeš uzeti u zaštitu? Pa da te napada neki muškarac, ja bi te branio. A ovako ne bih se miješao u vaše ženske odnose. Tako je, sine. Nemoj se miješat u njihove međusrpske odnose. Eto ih tamo. Ma šta, eto ih tamo, mama, eto ih ovamo. Ovako nastavi da bije ove svoje drage Srbe, demolirat će stvarno. Da razbija sve pokuće. Rile, Rile, jel me stvarno nećeš uzeti u zaštitu? Ja sam svoje rekao, eto. Ti ćeš meni, evo ti, evo ti! Boga nije strah! Kako te Boga nije strah? Šta, što me nije strah, šta, zašto me strah? Zato što sam prevario predstavnike vlasti, jel? Su i neću da štitim, štiti li oni nas, jel? Ma nije, nije to, nego bolam, kako te Boga nije strah, što ćeš mene ni krivog, ni dužnog propustit krošake? Pa tako je, bolam, se vap nam mati, čuo, tako je se vap nam plati. Stvarno se prdo narile! Što si rekao, što si rekao tu, jel? Šta si rekao? Gospodine Uskok, šta se to desilo, pa gospodin Prohaska izleti ko metak, a? A, šta bi, šta ja znam. Biće se ona ljutija na me zato šta sam ženi u kojoj je on zaljubljen rekao da je baba. Eto, pa, o, zašto? Niste trebali. E? A znate, ja poznajem slučajno tu ženu, ona jedna stara, fina muslimanka. Kod nas para uši kad muslimanku nazovete babom. Kod nas se kaže nana ili nena. Pa ja vam vas mater, zašto mi to nije rekao? Eno ga želi se mojoj ženi Zlati, samo što ne plaći. Pa znam, ali sad mi vaša žena Zlata možda neće ni pomoći. Biće on to na to nagovorio. Prohaska ništa nije rekao, gospodine. Naprotiv, a jeste ga naljutili, eno samo što kosu ne čupa napolju. A opet me zamolio da vam pomognem. Pa je li? Mhm. A, onda je fair, svaka mu čast. Ovo je moja gospođa Zlata. A drago mi je, ja sam Vinko. Zlata, drago mi je. Gospođa Zlato, je li ovi moj prijatelj, Prohaska, priča vama zašto se ja došao u Sarajevo? Jest, rekao mi je da tražite sina koji je tako malo problematičan. Malo problematičan, to je neko. Da, a čime se bavi vaš sin? A, čime se bavi, ničim svači. Baš. On radi da ne bi ništa radio. Kao da je mom Sej nešto uradio. Ajde, bi šta pričaš tamo, radio bi Sejo da ima posla. Nema gospod Vinko u Bosni posla, nema. Ovi što rade, pola im ne dobiva platu. Ovi što dobivaju platu, plata im je spasavaj se ko može. Pa tražim ga. Evi, kakav je, takav je moj. E, ne mogu se ja njega odreći, kao što se nije mene odreka moj otac i kao što se moga oca nije odreka njegov. Pa to kod vas izgleda nešto familijarno, jel? Ba je, mi Uskoci puno volimo tradiciju. Razumite, mi smo ti Bože mi oprosti ka Englezi. Čuj, što Bože mi oprosti? Jo, da sam bio do Englezi, jo. Rodio sam se, nit neko pitao, bil se ti se rodio i u kojoj bi se državi rodio? Nego ovako, bup, pa na svijet, pa gdje si tu si? A mene, kakav sam baksus, Bosna nije mogla mašiti. Dobro, ovaj, gospođo, hoćete li mi pomoći da nađem sina? A, pa kako neće? Moja gospođa Zlata je kao Interpol. Pa dobro, pokušat ću sve. Pa šta Bog da. Što pokušat ću? Sin gospodina Vinka ima da se nađe i kvit. Ovo nam je jedinstvena prilika za glavni zgoditak. Kakav glavni zgoditak? Razumijem. Vidite, gospođo, ja sam vaše me suprugu obeća da ću ga lijepo nagraditi. I znate, ja sam radija 30 godina banka po inozemstvu i zaradija velike pare. I meni sad neće biti žaj da ja to potrošim i da nađem svoga sina. Razumite? Evo ti, Rospi. Nemojte, varno, molim vas, nemojte. Ranka, oprostite, molim vas, ispalo je. Nije, Dušo Belma, ispalo, ovo je sve isplanirano. Ali neka, neka, da Bog da se poklali. Vama, gospođo. Ali mamo, ona čuješ li što kaže? Ma pusti cura u afektu, pa i ja bi da je meni neko ovako napravio, ma šta ti, ja bi isto ovako. Šta bo ona u afektu? Znaš li ti da će ovdje živjeti zajedno muslimani i Srbi? Šta, treba da se pokolju? Znam, da Bog da vam još došao i Hrvat za podstanara, pa da vam ugođaj za klanju bude potpun, u potpunosti.
Rile, bolan, čuješ li kako rozpjakune? Daj mu, Bera, majke, ne peglaj me više, ne peglaj me svega. Dosta mi je toga, nemoj da te prokune mater, nemoj sestra, još treba da pazim i da me rozpija ne prokune, jel? Ne, to sa rozpijom ti je vrlo ozbiljno, ja to znam iz ličnog iskustva, mene je jedna proklela, od tada, evo, ja i papiga. Da ja vas ispratim, Rana. Može, duše, samo jaknicu. Ne, nećeš, Belma, neće gospođa otići dok ne položi račune. Teta Danice, gospođa ima kome polagati račune i bez vas. Belma, dušo, gospođica ima kome. Gospođica ima kome. Gospođa će prvo položiti meni pare, a onda kome hoće račune da polaže. Kakve pare? Kaj ne znaš, rozpio? Ne, nemam pa vraćaj pare dok te nisam priju ubila, pa te razvala, pa ti tu kožu ogulila, pa neću ti biti dobra ni za bubnja. Ma ja nemam pojma o čemu vi govorite. Belma duša, ova gospođa nije normala, viš kako je luda. Ja ne znam kako ćete vi s njom ovdje da živite. Uzela si mi to, rozpio, nemoj da te ovdje ubijem pred ovim čestitim narodom ovdje. Ja, uzela mi to. Ti si uzela mi to. Ma vi niste normalni. Znate se, vratno uzela pare mjesto da pomogne. Ona nas ovdje, ovaj fini, čestiti narod, razvalila! Razvalila je ovaj narod, gospođo! Ma Danice, nije ona gospođa, nego gospođica! Moram, gospodine Uskok. Hvala. Znate šta, gospodine Uskok? Ako vam je sin baš takav ko što kažete da hoće u svašta, ja mislim da bi bilo najbolje da vas povežem s jednim čovjekom koji isto tako hoće u svašta. O, pa to je odlična ideja. Baš bi dobro bilo. A na kog to misliš, Zlato? Ma nije bitno, moraš li ti sve znati. A što bi se to nešto krilo od mene? Zato što si ko nerotkinja. Što sam ja ko nerotkinja? Ništa u tebi ne može ostati. Hoće da ti kažem na kog misliš? Ajde. Upoznat ćeš ga s Riletom. Čekaj, ko je taj Rile? To vam je sarajevski Elijaš i Šaner. Uživa u maltretiranju poštenog svijeta. Uostalom, upoznat ćeš ga. Aj, gospođo, nemojte me upoznavat sa kriminalcima moj. Ništa se vi ne bojte, gospodine. Ništa se ne bojte. Rile jest ters i ono na svoju ruku. Ali on u suštini dobar. Nije on. A šta je to ters? Ters. Pa malo je težak. Čuj, malo. Ja težeg čovjeka u životu nisam upoznao, a nema u njemu ni 60 kila. Daj, Cejo, zašto prepadaš gospodina bez razloga? Ti ako se bojiš Rileta, to je tvoj problem. Ja da se bojim Rileta? Čega vam? Bježi, nemoj me nasmijavati. Gospodine Uskok, ja ne znam da li će Rile pristati, ali ako mu kažem da bi ga vi nagradili za to... Vi mu recite, ako mi pomogne da nađem moga sina, neka objavi da je dobija sedmicu u loto. A gdje je moja sedmica? Ajde, kume, šestica je dobra potreba. Znate šta, sjedite vi ovdje i pijte fino kafu, a ja odoh do njegove majke da je pitam gdje da ga nađe. Brzo ću se vratiti. Bravo, hvala vam. Brzo ću ja. Brzo. Nero, eto policije. Neka, Dijana, bolam, polako, šta ti je? Što se ti njih, bolam, toliko bojiš, recimo? Pa ne idu oni ljude, bolam. Slušaj, ti samo dobro pazi da šta ne izletiš, jesi čuo? Ne brini, ovaj put neću sigurno izletit, ne sekiraj se. Dobro, ti samo šuti i pravi se blesan. Dobro, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Šta se radi? Ma ništa, šta će se radit? Dijana malo trguje, ja se pravim blesan. Ma šta sam ti bolje sad rekao, šta je? Vi sigurno povodom one pljačke, jel? Jeste, gospođo Dijana, uradili smo daktilogram. Na bravi na ostalim mjestima pronašli smo samo otiske vašeg supruga. I šta to treba da znači? To treba da znači da je on sad za sad jedini osumnjičeni. Šta je vama? Nero dobije piljar, jeste našli krivca, svaka vam čast. Ma vi ste Boga mi izgorili po glavi. Što bi ja bio svoju piljaru kad imam ključ? Ušao bi fino ko čovjek uzeo šta mi treba, izišao, zaključao i otišao. A tako si uradio. Evo gdje, tako i vi obijate policijske stanice. Nero, ima takvih slučajeva. To da policajci obijaju policijske stanice, jel? Aha, nije to mene iznenadilo previše. Niste ni vi baš anđeli kakvim se predstavljate. Pa ne to, bola Nero, nego ima slučajeva da čovjek obije svoju radnju i onda sutra da naplati osiguranje. Juuu, Dijana, bolan, ovo je super ideja. Juuu, care na bacije. Ma šta vam je, šta to pričate, jel? Saša, kako to možeš reći pred njim?
E, ja sam vam branio, junače, svakad čast. Uf! Izvolite, gospodine, kafu. Izvolite, limonadu. To je moja slamka, gazda. Pa? Ništa, samo kažem. Udu mi majke ti. Dobro, gazda. Jel tebe to puno boli? Udu mi, rekao sam ti, udu mi. Dobro, gazda. Da ti ja pomogu. Mici od mene, mrš. Gospodine, nemojte više da palite, nemojte više da palite. Posumnjat ćemo da ste vi krivac. Pa vama najlakše na mene posumnjati, jel di? Neru, najlakše na Neru. Neru obio, Neru zapalio, Neru ovo, Neru ono, jel di? Sarajevo, Koševica, puno lopova, a vi na Neru. Ma, ja, vi hajde, sumnjate na nekoga? Sumnjam na vas, na policajce. Ovdje se po noći najviše motovi policajce. E, pazi ti šta pričaš. Jel di, što da pazi? Neću ja tebi uvijek odbijat na tu tvoju blesavost, znaš? Pa što ban, ako vi možete sumnjat na mene, mogu ja na vas. A nemojte, ne vi mislili da ću ja vama odbijat na vašu drotovsku glupost. Ma znam ko je obio radnju. Ko? Ma znam ko je obio, kako se nisam ranije sjetio toga. Slušaj, Saša, ako ti misliš da sam ja obio radnju, ja šte... Ma kakav ti, malo smijeca, nisi u stanju dječju kasicu da obiješ. Ako nije u stanju, možda ti ja dokažem šta sam ja u stanju, ma zapalite te, bala! Nemojte više da palite, gospodin Nero, nemojte više da palite. Nego reci ti nama, na koga sumnjaš? Sokovoj žuti. Sokovoj žuti, onu noć, kritičnu noć, oni su bili tu ispred radnje. Ja bravo, Saša, bravo, jeste, Sokovoj, onaj njegov bilder, on ne može biti niko drugi. Bilder, Dijana, tačno, pa znaš li da je on donio flašu viskija na dernek? Ma koji dernek, koji viski? Onu noć kad je ubijena radnja, Nero i ja smo bili kod prijatelja na jednom derneku, pred kraj derneka pojavio se onaj Soko i žuti i donesuše flašu viskija, ista takva je nama odnesena iz radnje. Gdje možemo naći tu dvojicu? Znam ja. Hajde, idemo. Vrati ženi pare. Daj, Nancy, pusti djevojku na miru, molim. Vrati ženi pare. Gospođice, nikom ti ništa ne vraćaj, niko je nije tjerao da daj. Šta vam je, ljudi, kakve pare? Nisam ja uzela nikakve pare. Ja običujem, majke mi. Sreća, punice da gospođica ne uze tvoje pare, ovako bi ti prošla. Ono vam mito bio, jel? Ono vam bio mito, samo 100 maraka ste joj davali, pa nije ni čudo što nije uzela, ne bih nije uzela. Selma, jel tebi rečeno da skratiš jezičinu? Pa znači vi ste davali čestiti Bošnjaka. Ja, boga mi nisam, ali Alma i Pulica navalile, ne možeš i zaustaviti, ko krave. Jesmo, davali, mrš! Davale smo i opet ćemo davat, ima li ko šta protiv? Ma kome ćeš mu nadavati? Ma kome ćeš da ti normalno? Sva, redi se. Nemoj, Rile, imam i ja majku. Ma neću ni ništa, lutko moja lijepa, neću, nego dok se žene dogovore koje koga izlovati, imaš ti šta popiti. Ma lutko moja, što ne kažeš odmah? Ma ja sad trčim do kladnja muške vode sa izvora. Muške vode, ma jel? Ma dobar meni si danje. A ti konjak, jel? Ma kakav konjak tebi? Tebi... Ja spremio viski, evo, ako simplon. Nemoj, sine. Samo odvrneš i... Nemoj pit, sine. Prekini mu bera bona i uključi se u žensku raspravu. Hajde. Pihni, šura. Jak te ja pihnim. Gazda. Rekoh li ti, junače, da udunuješ, a? Jesi, gazda, jesi. Pa? A, udunuo sam. Nisi, junače, još pričaš, junače. Pričam, gazda, pričam. A što, junače? Ne znam. A vidje li ti da dolazi policija, junače? Ja vidje, gazda. O što mi ne reče, pogani. Če, ne znam, gazda. Ne znaš. Znaš, reći, to je moja slamka, gazda, a? To znaš, reći. Ko je? Plavo kapica. Uđi, sinko, nije zaključano. A zašto ti je toliki gips na nozi sokolice? Da ove što svašta pitaju, što bolje nabijem u guzicu. A da tebi nije kakva torba sa ukradenom robom onako slučajno na nogu pala? Rekog ti, sinko, da služi za nabijanje radoznalih. Zašto su ti tolike usne, sokolice? Da pošaljem u pizdu materin ove što me ispituju bez razloga. Ili da nam što bolje ispričate zašto ste opljačkali Nerinu piljaru. Mi joj pljačkali piljaru. Pa nemoj... Joj! Čiti! Mi
Miron, Miron, sjedi. Ja ću te odbranim, gazda. Nemoj me samo ti braniti. Ako me ti budeš branio, dobit ću gipsi na drugu nogu. Šta ti bi, junače, pa mi izmače stolicu, a? Raširio se previše. Ima ovdje još ljudi koji hoće da sjedne. Izvolite, gospodine. Hvala, pozorniče. Kolega, držite ovog bildera na oku. Na lancu ti njega drže, vidiš da je lud. Ne bojte se, držat ću ja njega i na oku i na lancu. Pričaj, sokole. Šta, junače? Istinu, i samo istinu. Od mene si uzela pare, jel da? A od njih nisi htjela uzeti. Platit ćeš mi da znaš. Kakve pare? Rikibol, reci. Ja sam svoje rekao, hajde zetinu, živio. Živio. Gospođice Ranka, ja ću vas braniti. Ja. Ništa se vi ne sikirajte. Ova bundica vam je super. Slušajte me ovamo dobro svi. U ovoj kući, ovoj ženi ne smije paliti dlaka s glave, dlaka. Al zato glava smije. Mama Bona, na čiju se ti to stranu stavljaš? Samo neke pipne. Samo neke pipne, udavit ću i nju i onu lisicu tamo. Znaš li ti, Bona, da je nama Danica 93. dala sav stan i sve stvari na korištenje? A sad nam je dala pola stana da ne izađemo na ulicu. Tako je, Mubera, Jeranice moje. Hvala ti, Danica. I šta bi ti, i nju i lisicu? I nju i lisicu. Kako si nezahvalna? Pa dobro, ja razumijem što nju, ali što lisicu, šta joj je lisica kriva? Tata, stvarno nema smisla. I ti, mama, kako to možeš reći, teta Danica? Može, duša, može, može. Pa da, ljudska nezahvalnost je bezgranična. Dobro je dok ja govorim. Kad počnem riječi pretvarati u djela, držite se dobro. Onda neće valjati.